I 10 ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Posle nekoliko meseci ili možda godinu. Izvinjam se što predugo nije bilo klipova, imao sam obaveza oko škole i sad sam bolestan. Tako da spremio sam neku novu igricu za vas, a ta igrica se zove LOL Kart. Znači, radi se kao vi se trkate, vidite, ovo je moj lik i ja sam ga dobio u čestu na početku, to jest kad sam otvarao i kao što vidite, vrlo je zanimljivo. Likovi su baš smiješni i čudni. I evo da vam objasnim, evo klikćemo ćemo race. Idete gore, imamo par i sve. Da piše connecting, da se... Izvinite samo zbog nečega, morat ću da ulazim jer će biti reklame i morat ću da izlazim iz tih reklama, tako da ću morati da stopiram klip. I da, 100% ću se nazvati na YouTube-u The Camper, znači nemojte da zaboravite. Promijenit ću me posle ovog klipa. Ljudi, izvinite, morat ću stopiram klip za čas. I ljudi, izvinite, zbog ovoga odigrao sam, sada sam nešto primijetio. Ja mogu birati ovog lika ili ovog lika, mogu uzeti besplatno. I ne znam koliko ću da uzmem. Mada nekako bi ja najviše uzeo nekoga nego drugog. Super Mario, mada gore je Super Fabio. A ovo je Donald, ovo je Metal Man, a ovo je Sailor Pan. Dobro, ja ću uzeti Super Fabia, Get In Now. Ok. O, ne. Nemoj da mi nešto ne mora se plaća. Nije valja. Čekaj. Da li? Ne. Ova igrica. Znači, na početku dobijete ovog lika. Vidite, mnogo čudan. Ali ja imam ovog lika. Idemo da igramo. Race. Evo, sad ću vam pokazati. Hajde, dok sam čitao ovo, ću se poradim. Evo, znači imajući da menjamo The Camper. Intro i logo su spremeni. Znači, vidjet ćete. Posle ovog klipa menjam. Evo, kao što vidite, krenuo sam. Evo da. To krenuli smo vrlo čudno. Znači, vidite, igrica je vrlo čudna. I izvinite što laguje. Ali tako, ne znaš što nema dovoljno memorije. Evo vidite, ovdje klikćem boost, on ide brže. Liki, ne znam kako pre, ali za 25 sekundi smo završili. I prvi smo. Naravno, i sad vidite, na kraju driftamo. Tamo likovi mi gledaju kako sam ja dobar i odličan. Kako sam mi sve zgurao. Uzet ćemo ovaj poklon. Dobro, može. Ljudi, napravit ću kratku pauzu, jer će mama uskoro to je sada mi uđe u sobu, a ne želim jer će da mi smeta u klipu.
ljudi, evo nas nakon kratke pauze. Krećemo još jedan battle. Sad je World Cup, evo krećemo. Izvinite zbog pauze. Mama dosadna, samo dolazi, smeta mi. Ako inače još jednom dođe, ja ne znam. Ja ne znam šta će se desiti. Ja ću da evakuišem, stvarno. Inače pričamo ovako tiho jer je upravo 10 sati. I tako da stavljam, ne bih htjela da ga probudim. Jer svi možda znaju što se desi ako probudite tatu. Mislim ako vam je tata. Ako je tata nije da je strah. Tako je šta hoću da kažem. Ne znam nije. Znači ovo smo lagano pobedili. 29 sekundi. I da, stvarno ne lažem, menjat ćemo da kamper. I svi koji pogode brojku, napišite broj od 1 do 50, ko pogodi broj dobit će pozdrav. Znači evo, 3 dobra. Otvorit ćemo ovaj. Dobro, to nam zanima. Evo, šta smo dobili? Dobro, 417, nije lošeno, idemo next race. Dobro, upgrade, moram da upgradeamo nešto. Može ovo za speed. Sviđa mi se. Turbo. Što turbo da ne upgrade? Dobro, da speedom. Može. Znači, ulogao sam se preko Face-a, tako da imam više ovih zelenih money, kao što bi neki rekli, ili bara. Evo, znači, krećemo u... šta je ovo? Krećemo i da, naravno, pišite šta da snimam. Znači, evo, da li danas da snimam ovu vrlo smiješnu igricu. I ljudi, došlo je vreme da otvorimo ovu kutiju završenu. Evo, krećemo. This dude looks way... Da, evo ga. Nismo dobili ništa dobro.
I nadam se da je to bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vas se svidjela, ako jeste. Obavezno stavite like i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!